Jednom prilikom sam sedeo s patrijarhom Pavlom u parku i iznenada sam mu postavio pitanje: Vaša svetosti, pazite, ne postoji teže pitanje, šta je to ličnost? Znate, kad bi mene neko pitao, bi rekao: molim te, dođi za 1-2-3 dana pa ću da ti kažem. Odmah mi je odgovorio, a znate kako, kao oni naši stari koji sede pored vatre, pa mi kaže ovako: teško me pitaš, a kad me pitaš da ti kažem. Biti ličnost znači plivati uzvodno. Nizvodno plivaju samo leševi. Nikada nije bila teža matica i strašnija kao danas. Mnogo je teško plivati uzvodno. Ali ko bi bio lud, kaže on, da pliva uzvodno ako ne zna zašto. A zašto bi? Nego da dođe do izvora, a to je Gospod Isus Hristos. Hvala vam. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.